U petak 6. avgusta doći će do četvoročasovnog prekida vodosnabdevanja na teritoriji celog grada kako bi se izvršili radovi na redovnom održavanju i remontu trafostanica, odakle se električnom energijom napajaju bunarske pumpe na izvorištu. Svi navedeni radovi na redovnom održavanju izvode se sa ciljem da se obezbedi dodatna stabilnost i sigurnost sistema napajanja bunarskih pumpi na izvorištu, a samim tim i stabilnost i sigurnost celokupnog sistema vodosnabdevanja grada. Za vreme trajanja planiranih radova doći će do prekida vodosnabdevanja na teritoriji celog grada. Nakon završetka radova i puštanja električne energije neophodne za rad bunarskih pumpi, u roku od 45 minuta doći će do potpune normalizacije vodosnabdevanja na teritoriji celog grada. U slučaju ranijeg završetka radova, vodosnabdevanje će biti normalizovano pre najavljenog vremena, a u slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu, a o novom terminu javnost će blagovremeno biti obaveštena. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija poziva sugrađane da obezbede dovoljne količine vode neophodne za osnovne potrebe tokom trajanja prekida vodosnabdevanja.